Pozdrav svima ljudi, Gabi Begović i danas snimamo... Da, i Oliver jede masnalo. I dobrodošli u moj novi video, danas snimamo, istražujemo neku kuću koju sam ja našao. Ja sam samo vidio ogradu, ali mi ćemo otići do te ograde i vidjeti šta ima ako je kuća ta neka. Zato ne znam ali to kuća, ja sam samo vidio ogradu. Sad moram mom prijatelju Oliveru pokazati. Pa... Čekaj, gdje stanu, ja moram... On mora se tu nešto popet na drvo. Da. I zato je zaboravio nešto. Ne znam nešto. Pazi, pašćeš. Pašćeš. Ne znam zašto. Ajde. Onda se mi vidimo kad mu pokažem to. I kad budemo istraživali kuću, ako je to neka kuća ili nešto drugo. A mi se vidimo, da, mi se vidimo kad to napravimo. Znači, evo vidimo, tu je tamo neka ograda, vidite tamo, ne možete baš vidjeti u kameri, jer ne znam kako je zalazak sunca lijep. Mi smo ovdje usred neke šume. Idem. Motor prolazi. Da, kamera. Znači, tu je nešto. Se ja malo bojim. Ne znam šta je to. Jako malo kad se bojim, ali ja se ne bojim ovako gledam horora filmovi i tako. Ok, tu je neki sanduk. Pa možemo vidjeti tamo. Bojim, tu je neka odjeća. Evo vidite ovo bijelo tu. Jeste bio već tu? Ne, nisam ja sam. Izvije. Da prave se tu jezera. Tu je jezera, tu kuda je neka vještica kuća. Vidite tamo. Oh my god! Pogledaj, ono nije sanduk. To je sve neko jezero. Ajde, dođe ovdje. Oh my god! Ukriveljni most! Oh my god! Da steht... Guck, was da steht. Betrete der Grundschule verboten. To znači na njemačkom ne smijemo ali vidite most. Mi ovdje nećemo presti, vi kako je ukriviljen. Znači... I tamo je neka mala livada zelena. Vidite. A ćemo otići? Ne smijemo piše. A vidi kako je ovo ukrivljeno. Još da padnemo u ovu vodu. To je znati jedno jezero. Da ja otiđem tu. Ako hoćeš da umreš, idi slobodno. Voda. Meni se jednom izgubila papuća, da vam ispričam. Ja idem ovako s prijateljem i upadam ja jednom i to bilo ovako od zemlja se umočila. I meni skroz duboko otišlo i zaglavim mi čarapa i nisam mogla išići. To je neka stolica, znači, vidite tamo je neka crvena stolica, vidite ovo crveno malo? Gdje? Tamo. Ali... Ja sam malo boj. Šta ti znaš ako to ukleti neki most? To može isto biti. Možda tu neko umre u tom mostu jednom. Uplažilo me ptice. Ali mi ovdje možemo proći, Oliver. Ti? Tu. Ja ne možemo Misliš jezera? A šta ako možemo? Znači, ljudi... Ne istriža. Ne možemo. Neka kuća. I tu je isto neka kuća. Dođite. Vidite, tu je neka kuća. Tamo je ovo grmlja i tamo isto je kuća. Ali mislim, ja se jako bojim. Sad neka žena izađe. I kaže, bleib doch nicht da. Ja darf nicht. Možemo ispred! He? Da vidimo. Pa možemo za prave priče.
Ali ovdje, vidim, oni misle na ovo. Ovdje je ovo blato gdje možemo prijeći. Tamo možemo. Ali Oliver, tu ima jedna ograda, mi možemo prijeći tu ogradu. Ja, tamo je ograda. A tamo je jedan most. Ja. Bolje je na mostu. Ja se bojim nam. Vidi, još jedna. Da, znam. Ajmo, idemo sad. Tu. Ajde, javit ćemo se ako pređemo uopće to. I da. Ljudi, oh my god, našli smo ovo. I da, prešli smo nekako. Vidjeli smo tamo neku babu koja je bilo jako gruzlih. To znači na njemačkom uplašeno, znači jako strašno izgledala. Znači, meni je srce stao. Oh my god, ovdje se može penjati na drvetu. Ti to možeš, ti to znaš bolje. Ja kad se poprem na drvo, ja se bojim visine. Da se I popne. ne trebam. I to je bilo ovo sve za ovaj video. Lajkajte ovaj video, šerajte ga, subscribeite se na moj kanal. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. I čao!